Hola a todos, bienvenidos. Hola, soy Bojan. Soy Sanja. Kako ja volim ovaj španski, čak i ja melodično zvučim na ovo kad pričam. Pozdrav svima, dobrodošli. Da se nas dvoje ne uforamo previše, jer ipak naše znanje španjolskog je zapelo u sapunicama i Operacion Triumfu. Kao što mi je jasno, vjerojatno pričamo o Blasu i španjolskoj preselekciji za eurovizijsku pjesmu. Poslušat ćemo dvije pesme koje će Blas izvesti u nacionalnom finalu u subotu. Reč je o pesmama Boja Akedarme i Memorije. Sanja i ja ćemo malo poslušati pesmu, prokomentarisati i daćemo neku sebi slobodu da popričamo malo i o gostima, ali o tome malo kasnije. Pa ništa, krenimo. Ovaj uvod je, gledala sam neki intervju u kojem je rekao da planira a cappella pjevati potencijalno umjesto klavira, pa mi to baš zanima kako bi zvučalo. Trebamo upaljače neke. Ovo da. Ne znam našto više da se koncentrišem na njegov glas, na njegovu interpretaciju, na tekst, na muziku. Jako je dobar prelaz ovaj. Fora, stroz. Mislim da svima jasno da ne slušam ovo baš prvi put, nego jednom stoti. Ali ovo bi bila moja reakcija i prvi put kad slušam, mislim i bila je. Ovaj dio mi je sve. To je tu sva ta neka emocija, taj naboj. Ovo će biti uživo još bolje. Divno. Ja želim još. To je moj neki zaključ. Ne znam, ja sam se naježila na prvu, ježim se na šestu tu. Tako da, ne znam, super mi je, baš mi se sviđa. I meni je jako dobra. Iskreno, mislim da mi je čak mnogo bolje nakon više slušanja. Mnogo bolje leže, jer ima ono jačinu, ali ja bih htio još. Koliko sam pratila intervjue s njim, ne znam jesi čitao, ali pjesma njemu nastala u totalno emotivnim trenucima života. Od toga da je izgubio tatu kad se pjesma pisala, pa da je izgubio baku kad je snimao pjesmu i osjeti se totalno u njegovoj interpretaciji, sad kad pričam se ježim, totalno mislim da će i live ga to ponijeti, te sve emocije, a pjesma je čak i za ljude koji ne razumiju možda španjolski će im biti wow kad čuju njega kako to izvodi. Ovaj dio je jako catchy. Da. Da mi mente no te vas doslovno vrijedi za pjesmu. Kad ju čuješ ne ide van. Ne, bukvalno. Moram priznati da mi je taj falset bio malo iritantan, ali sam se navikla valjda na njega, ne znam. Navikne se čovjek. Zbog ovog refrena sam ja i dao svoj glas Memoriji. Prvi glas. Ali ovo je dobro, kao tiho i onda će na kraju da dođe to tako da razvali. Zagrijavamo se s ovom. Da. Jer možda nismo dovoljno zagrijali. Meni ovo malo baca mi vibe ko na dobre stare dane One Directiona. Zato ja to i volim. Generalno, rekao sam malo pre, ja sam dao glas Memoriji prvi put, drugi put sam dao Boja Akedarme. Meni su obe pesme fantastične. Obe pesme bi mogao da zamislim na Eurosongu. I smatram da za ove pesme će mnogo bolje biti live performance. Ja moram priznati da sam svoj glas jedan, jer nisam znala da smijem još, ali sad ću lupati još kad znam, dala Boja Akedarme, jer mi je, ne znam, više mi je Blas bila kad sam čula to i taknula me. Ali mislim da treba pričekat live, pošto uvijek pričamo za sve pjesme, treba pričekat live da se vidi kako će to izgledat. Fantastično su mi ove dve pesme. Ali možda su trebale tipa još 3 pesme. Da imamo tipa 5 pesama i možda bi Kurama bila među... Da, jer ono što se ja pitam je što ćemo mi slušati u toj gali, ali možda... Ali sad ću da pročitam koji su to gosti. Znači, reč je o Pastori Soler, španska predsjednica iz 2012. godine, Edurne, predsjednica iz 2015. godine koju svi naravno znamo. Tu su i velike muzičke zvezde Španije, Vanessa Martin i Andres Suarez, ali i mlade zvezde
iz Operacion Triunfo koje Salje i ja obožavamo. Riječ je o Sepedi i Roju iz sezone 2017 i mi pobednici ovogodišnje sezone. Nija i Blas se su upoznali upravo u Operacion Triunfo kada je Blas bio gost jedne od gala, gde je on upravo u duetu sa Nijom pevao pesmu Oj tengo ganas de ti. To je njihov I nakon prvi duet. toga su snimili duet Kuralne koji ste mogli slušati u našoj Eurosong slušalici, našem projektu u kojem slušamo novu glazbu eurovizijskih izvođača, koja je njihova glazba nevezana za Eurosong. I taman su nam izašli rezultati od siječnja. Drugi su po redu ispali poslije Marka Mengonija, što nam pokazuje da i valjda ih volite i vi skupa s nas dvoje. Sada kada malo zastanemo i vratimo se malo nazad, pošto ja i ti volimo da se vraćamo nazad, da idemo taj neki plovimo vremeplov eurovizijskim. Vratit ćemo se za kratku u 2012. i Pastoru Soler Quédate conmigo. Bože, kako nije bilo u top 5 te godine? Je završila na kraju, ja sam jako loša s tim brojevima. 10. tek. Da. Bukvalno tek. Pazi ovo, Quédate conmigo, onda dođe Blas i kaže voy a quedarme. Da li to znači da će moguće... Mislim da smo našli znak. Ne bi imala ništa protiv ni da se ona vrati jedne godine. Da, ona ima ogromnu glaščinu i ona te opije. Generalno scena u Baku te godine je bila preogromna i pojela je većinu izvođača, tako da, ali svaka čast za ovaj ton. Oni jesu malo podcijenjeni na Eurosongu u zadnje vrijeme, da. Šta je. Sa kojom pesmom Blas bi trebao da ide u Rotterdam ove godine? Pa, ipak, premda sam rekla da čekam subotu i mislim da ću tad imati konačnu odluku, ali za sad je ipak moj glas ide Voy a quedarme. A ti? Dobro. Moj glas ide Memoriji. Ovo su bili neki naši komentari, neko naše viđenje na ove dve pesme koje će nam Blas prirediti. U komentarima ispod nam recite šta vi mislite, sa kojom pesmom bi Blas trebao da ide u Rotterdam. Pratite nas na našim društvenim mrežama, na Facebooku, Instagramu, Twitteru, LinkedInu. Zapratite nas na YouTube kanalu i do sljedeće reakcije. Adios!